Bili smo ovde pre dve nedelje i ovaj plato izgleda malo drugačije. Dakle, pre dve nedelje smo krenuli u projekat uređenja platoa Đoke Vještice. Đoke Vještica je osoba koja je puno dala gradu Beogradu, puno učinila za ovaj grad, jedan od osnivača Studija B, i naša želja je bila da ovaj mali trg, malu pijacetu preuredimo da izgleda kao trg u nekim drugim evropskim gradovima. Mislim da je to zelenilo Beograd uradilo. Imate ovaj zeleni zid ovde koji je potpuno novi pronalazak, da kažem, ili neki novi proizvod gradskog zelenila. Imate nekoliko novih žardinjera, malo zelenila. Mislim da je ovaj trg dobio potpuno drugačiji izgled sada i to je jednostavno ono što želimo da nastavimo u narednom periodu. Da napravimo što veći broj trgova, ako malih, koje u potpunosti mogu da budu lepši, atraktivniji za grad Beograd, gde ljudi mogu da u nekoj svakodnevnici sednu i dožive neku drugačiju realnost. Mi na ovome nećemo stati, mi ćemo u narednih nekoliko meseci imati još nekoliko ovakvih trgova koji će biti preuređeni. Trg u Masori, koji je pored ovde, pored elektrodistribucije Beograd, krenut će se raditi u sledećih desetak dana. Cvetni trg će takođe u potpunosti biti preuređen. Imamo jedan trg na Vračaru koji smo identifikovali, koji ćemo takođe da radimo. Park fudbala na Autokomandi. Dakle, želja nam je da uz neke minimalne investicije, koje opet dobijamo kroz donacije, dakle ove investicije ne koštaju građane Beograda ništa, dođemo do nekih kutaka grada Beograda koji mogu da budu lepši, koji mogu da budu atraktivniji i gde građani Beograda mogu potpunosti drugačije da se osjećaju. To je jednostavno deo nekih naših želja da grad Beograd potpuno drugačije izgleda u narednih nekoliko godina, i ovo su one male investicije koje mnogo znače i čine grad drugačijim.